imaš nešto što se zove Jelena tak. Karleuš. Ovo nije samo pevačko takmičenje. Seljački način pevanja na koji se lože mnogi. Ti uopšte nisi normalna. Ovo je totalni show program. Seljak, vrati se nazad. Nemoj tamo da mi sedaš. Vidi, ja sam pila tu vodu, znači sad si kršten i to ti je to. Ovo više nije folk takmičenje, ja to ne dozvoljam. Znači, budi ono... Da nešto s tobom danas nije u redu, taj sok te nešto... Pjevaj narodnjake, manjice za badnjaka. Ne, ja se pretvaram u zver samo kada gledam u Jelenu Karleuš. Marija, ja znam da sam odavno bila tvoj tip, ali udata sam. Je, šta ćemo? 1, 2, 3 i... Najuzbudljivija sezona do sada. Zvezde Granda. Večeras u 21. Na prvo.